A da pitamo Hroja. Prije 20 godina. Pa to je to. Nisi danas? Ne. Nisam stigao. I ja ne odustajem od toga. A plave 20 tablete, godina još pokušavaš, a ne ide. a plave tablete Viagra i to, ništa. Teta Viagra, ništa. Ja imam. Eta Viagra je zakon. Ti imaš dizalicu i ti... Ti na hidrauliku. Ti ono za varenje. Da. I drži mali. I osim toga sam majstor. I na daljinski s tim. Majstor sam. Majstor. Nego Nije jesam. smijeh, ali je istina, majstor. Majstor ste ovak i majstor na gitari. Majstor nije na gitari, ali nije vele majstor. Pa bit će vele majstor. Majstor za 10 godine sigurno. Sad je majstor. Ona mi je rekla, zove se Manuelo, kuda sam pošao, sam došao i došao sam u svoje. Chicago! Kad je neki Dalmatinac znao koliko ja.